U zadruzi pobeđuju samo loši i najgori. Pevačica Zorica Marković bez dlake na jeziku govori o učešću u novoj sezoni zadruge, te otkriva ko su joj ove godine favoriti za pobedu. Zorica je takođe ispričala anegdotu sa jedne turneje u kojoj je bila uključena i njena koleginica Zorica Brunslik, a nakon koje su se smejali do iznemoglosti. Najavljena je zadruga 6. Da li biste opet učestvovali u realitiju? Vrlo rado ću ući ako me pozove produkcija. Volim realitije, bez obzira šta ko misli o tome. Uvek sam svoja kogoda je tamo, šta god ko da radi. Mene to ne zanima, sve ih volim. Bliži se finale, koga vidite kao pobednika? Ne znam, ima ih dosta. Sad sve zavisi, kako da odaberem, da li nekoga dobrog ili lošeg. Do sad su pobeđivali samo loši. Ko su vaši favoriti? Dejan Dragović, Miki Đuričić i Stefan Karić. Zorice, vi ste svaki put sve zgodniji i mršaviji. Kako ste to postigli? Hvala, ali ja to i ne primećujem. Ne marim preterano za fizički izgled. Da li možete da nam otkrijete neku anegdotu posle toliko godina provedenih na estradi? Mogu, bili smo u Švajcarskoj na turneji. U jednom jugoslovenskom klubu bilo je jako veselo i u jednom trenutku svi su krenuli da igraju u kolo. Tu je bio neki muškarac koji nije znao da igra pa se sudarao sa svima redom. A onda sam ustala i ja, i iako sam znala da igram kolo, pravila sam se da ne znam. Pa je ustala i moja koleginica Zorica Brunsik, koja se isto tako pravila da ne zna da igra. Na kraju smo se svi sudarali jedni sa drugima i padali. Bilo je šuntavo, nije uopšte ličilo na kolo, ali dobro smo se zabavili. Smejali smo se do suza.